I dobro jutro svima, braći i sestre, danas je taj dan kad idemo na zimski uspon na Rtanj. Dakle, ovo je prvo planiranje na kanalu. Ja sam bio na Rtanj, ali to je bio letnji uspon. Sad idemo na zimski uspon. Trenutno smo u gradu, idemo da se čekamo prevoz. I idemo do Rtnja i krećemo iz podnožja. Inače, zanimljivo kod planine Rtanj, što je u obliku piramide. Znači, to se zove Srpska piramida. A druga zanimljivost je što su tu pronađena velika zračenja i smatra se da je to dom vanzemaljac. Mislim, to je mit, ali svakako jedna predivna planina i preporučio bi svima. Vidimo se kad budemo tamo. Na Rtanj smo krenuli u ranu zoru jako motivisani da izađemo na zimski uspon. Na zimski uspon se izlazi preko pomoću dve staze, to je južna i severna staza. Severna staza važe za najtežu. Mi smo odlučili da idemo južnom pošto su u našem udruženju bili i novi članovi, a ovo nam je prvi put da idemo na zimski uspon, bili smo na letnji i planina je predivna u svakom pogledu i svaki put kad idete. Naravno, jako je bitna adekvatna oprema, kao i vodiči. A nama su vodiči bili članovi Gorske službe spasavanja i najiskusniji članovi iz naših udruženja. Naravno, ide se u koloni jedan iza drugog. Naravno, organizatori su se potrudili da imamo sve najbolje moguće, tako da smo na dočeku imali i šta da popijemo i da pojedemo. Na tome svaka čast. Svaka čast, ovo je 40 godina kako se organizuje i svaka čast Gorskoj službi spašavanja koja je bila pored nas. Naravno, dugujem i veliku zahvalnost svim učesnicima, pošto je obeležje i jako je lepo da se dođe. Nažalost, što smo čuli od drugih planinara, jeste da je dosta manje planinara ove godine nego prošle godine. Da je prošle godine bila jača zima. Ali sve u svemu jako predivna planina i preporučio bi svakom da dođe i puna je misterija, znači tu kruže priča o vanzemaljcima, o njenom piramidalnom obliku, naravno tu u blizini te i smeštaje i ima jedan interesantan cvet koji je zaštićen, a to je Ramonda, tako ga zovu. Na vrhu se nalazi bivša crkva, dakle to je bila crkva, međutim ona je srušena zato što su trgači za zlatom verovali da se tu nalazi zlato. Uživite u ostatku videa i pogledajte kako sam ja to izašao na Rtanj. Dok smo u ovom planinarskom domu, našli smo nova zanimljiva off-road auta, znači ovo je Land Rover Defender najnoviji, imamo ovde Jeep Grand Cherokee i meni lično najzanimljivije, evo vidite šta je off-road, znači Rubicon, pravi off-road, mislim možete da vidite koliko je auto isprljan, stranac je u pitanju, tako da da, baš ono, možete da vidite koliko je auto. Pojem deo lećem, samo što ovaj ima kvalitetni kursu. Nakon otvaranja, znači znate, idemo u naše prevoze. Prvo staju oni koji idu severnom stranom, a potom u naselju Rtanj kreću oni koji idu južnom stranom. Začelje, čelo u stvari severne strane kreće u 8:35. Začelje u 9:10. Čelo južne strane kreće u 8:40, a začelje u 9:15. E vas molim da u tom razmaku budete na stazi, jer ako okrenete u tom razmaku, tu će biti naši ljudi. Ove godine akciju je podržala Gorska služba spasavanja. Tu su da reaguju ukoliko dođe do nekih povreda, ali ja vas molim da budemo oprezni i da ne pravimo posao ni nama ni njima. Zvanično proglašavam 40. božićni uspon na Rtanju otvorenim.
Hvala vam i vidimo se dole. Evo, stigli smo, dakle, na početak i odavde krećemo i idemo ka vrhu. Znači, evo ovde iza, kao što možete vidite. Sada ću vam pokažem, znači, to vam je otprilike ova tabla ovde. Evo, ljudi, idem. Znači, vidite kako sve je blato. Nosim ranac, ali nema veze. Ovo, idemo, mogla sam da presečem vamo, nisam htio da bi bilo teže za zoni, pošto sve vi znate da ja tako volim, samo me, tako da da, inače, mnogo klizovo, blato je puno i dosta mi je narušen grip, znači, skroz od onih krampona i sada ću smo skroz ravna, pošto se s blatom napunim, da čekam da izađem negde gde ću da imam dovoljno komocije da mogu da očistim ovo. Tako da, da. Idemo polako. Pa, nadam se da ćemo da osvojimo, već jednom jesno, zato što nam ponovimo drugi put. Razlika je samo što je sad zima tad leta, a razlika je ogromna. Znači, po stazi i po svemu. Inače, ovamo, dolu podnožju, ko voli, ima magnetno zračenje vrtnja. Takođe se ova planina vezuje za vanzemaljce. Tako da, da. Zanimljivo dosta. Idemo polako. I čujemo se kasnije kad izađemo ovo na gore. Zašto smo na jedan deo staze dok ne može da se dođe kolima. Mi smo samo podnožje išli peške, pošto je mnogo zanimljivije. Inače, kao što vidite, sude sneg i jako je komplikovano. A meni je vrućina i samo čekam da napravim pauzu, da mogu da stanem i da skinem jako. Prosto previše vrućina. Ali ovdje možete da dođete samo džipovim, kao što vidite. Za sada je dobro. Prvi kilometar je nešto uspešno, idemo dalje. Kroz ovu predivnu planinu, koji ima nurtanje. Inače da vrh se zove Šiljak, kad stignem na vrh imam interesantnu priču za vas. Inače obavezno. U podnožju kupite retenski čaj, pa dok pravite pauze, spremite ga na planinu. Ako niste kupili, onda kad siđete srednje, kad krećete kući, obavezno kupite retenski čaj. Inače, ovaj čovjek iz planine, kao što možete vidjeti, svakom častu. Tako ću ja da se skinem, samo nađem mjesto da napravim pauze, inače, dosta sam se uprljao blatom na sve strane, sada i gleda, opa. I proklizavanje je vrlo moguće. Ovo je prvo planiranje na kanalu i nadam se da će danas svi. Za sada temperatura na polju, ne znam koliko slobodno procena, 7-8 stepeni. Tako da, da. Idemo dalje. Inače, vazduh je jako čist. Lepo sam se nadisao. To je bitno. Preporučio bi svakom, tako da probaj se. Ne možemo da
Evo idemo. Dobre 3-4 km kako ne pravimo pauzu. Uopšte, ali dobro. Čekam mjesto gdje bih mogao da zastanem i da skinem. Epne, inače, malo pre sam bio u koloni. Sada se to malo raščistilo. Idemo polako. Nigdje ne žurim, inače iz moje grupe. Ja sam prvi i to daleko ispred njih, mislim, ovdje se niko ne trpa. Ali, čisto da kažem. Polako, imamo još. Dok izađemo iz šuma, pa posle toga još nekih 2,5-3 km dobro. Evo još malo izlazimo iz šume. Jako smo blizu izlaženje šume i to je punih 4 i nešto km bez pauze. Znači, premašio sam sopstveni rekord i jako sam imao povredu i sve ostalo. Jako mi je drago zbog toga. A sada jebi ga, sad mora se napravi pauze. Prosto kreće da mi se vrti pomalo u glavu i moramo da zastanemo malo. Tako da da. I znači sad ću da nas imamo prelepo. Evo ovdje pravim pauzu i čekam da dođe u moju grupu pošto sam bio dosta ispred njih. A to nema nikakve veze. Čekam ih ovdje pa nastavljamo dalje ka vrhu. Tako da, bit će ovo zanimljivo. Inače, vrh se ne vidi kolika je magla, tako da moramo da budemo oprezni. Je, ima nos, grano, ovo cika je, ali se ja to sad mogu. Da je pljoska, neka to bi bilo. Evo nastavili smo planinarenje posle one pauze. Kašljica, sad su i kapi rukavica tu. Ovdje kad se izađe šume dosta duva vetar, dosta je hladno. Signala u nekim delovima ima, u nekim nema. Tako da sada moram da usporim, da pratim grupu. Inače malo pre deonicu od 5 km sam 4,5 sam prešao iz cuga i oborio lični rekord i prestigao sve grupe i na to mi jedan planinar iz drugog društva rekao da ću da dobijem aplauz kad stignemo na vrh. Inače moje društvo je Timočki divljač Zajačar PSK Istok, tako da da, idemo polako, dosta je led i jako je lepo. Javljam se kad budem tamo ispred malo. Znači evo me, sam sam, neke grupe su iza, neke su ispred, prestigao sam sad jednu grupu. Sviđa mi se što konačno, eto, imam sneg tako da zimu mogu da osetim na pravi način, a ne kao što je dole u gradovima i slično. Ovo je zimski uspon. Ima i noćni uspon, to je na Vidovdan 28. A kako se zove, ja sam bio i leti, tad nije bio uspon, tad sam išao samo ja, brat i deda. Inače, inače da, snimit ću i to, jer RTN ima 4 staze, južna, severna, istočna, zapadna. Severna je najteža, ja idem trenutno južnom, išao bi severnom, ali s obzirom da ide i moj brat i moj deda i naša grupa gdje su dosta dece, se odlučila za južnu stazu, tako da idemo južnom stazom. Sljedeći put ću da probam severnu, to je definitivno, a i ove dve, zdravlje Bože. Sve ću to lepo da snimim kada probam te staze i da, znači, osjećam se kao da sam jedini planinar, sve dok ne naiđem na neku grupu ili nešto slično. Inače, tu je jedan dečko iz gorske službe koji je prati. Znači, jedan je ispred, jedan je pozadi i inače
u timu su 20 iz gorske službe na dve staze. Zimski uspon se vrši na južnoj i severnoj stazi, tako da da. Jedan, za sada nema incidenta, što je super, za sada su svi zadovoljni. Jedini problem je ovaj led po kome gazim dole. To je jako veliki problem, jer mi noga non stop prokli za. Ali dobro, idemo polako. Inače, ohladio sam se dok sam se čekao moju grupu, čekao sam ih dobrih 20 minuta. Opa, samo da prođem ranji. Idemo sada, tako da sam se ohladio, pa će trebati vremena dok se ugrijem. Ali leđa su mi mokra, a ja hvala Bogu nemamo šta da se presvučemo, dobro, nema veze. Idemo polako. Inače, evo samo poređenje radi. Sad ću da vam pokažem dok gde mi je sneg. Znači, evo je moja noga i evo ga sneg. Ne znam da sam lepo snimao, ali da. Ovde je pliće snega nego dole, a na početku je sve blato, mada to su najavili i na otvaranju. Idemo, stići ćemo do vrha, inače, to je sigurno neminano da ćemo da dođemo do vrha, ali ova planina se dosta vezuje za vanzemaljske pojave. I to je isto interesantno, inače ovo je najmisterioznija planina u Srbiji zbog svog oblika, nazvana Srpska piramida, i to prirodno da ima takav oblik. A ujedno jedna od najtežih za planinarenje u Srbiji, zbog baš takvog uspona koji je ovakav, konstantno. Na severnoj stazi je baš ovakav, ovde manje više. Tako da on... Javljam vam se kasnije, kada pravim, kada budem bio pravio pauzu, ako pravim, ako ne, čisto da vam snimimo. Znači su stiže sve grupe, upravo. Evo je gorska služba. Zapanji se, opa! Evo nastavljamo, inače evo i na kameri, a i uživo deluje kao da je oko mene belo platno, da nema ništa. Znači, toliko se ne vidi i toliko je napadao sneg, magla, evo, jedva se vidi. Tako da, idemo do vrha, pa ćemo tamo da nas snimimo. Super. Na vrhu smo, ljudi, popeli smo se, uspeli smo da osvojimo zimski uspon, tako da da, fantastično. Inače, ovdje iz mene je ova crkva, nju su srušili kad su tražili zlato, tragači za zlatom, ali bitno da smo mi uspeli. Idemo sada da se pomolimo, ovu kakvu mi posao. I to je to.
Ajde, Boro, ajde. I evo, spustili smo se sretnja, na brzinu da sumiramo utiske, dakle, jako lepo, najlepši deo staze, dok smo se penjali, bio moment kad smo izašli šume, dok smo se vraćali u šumi, a najgori je i dok smo se penjali, dok smo se vraćali početni deo, jer je mnogo, mnogo blata, tako da da. Drugo, svaki put kad ide tu prirodu, to je nešto najlepše i ovog puta smo se to pokazalo. Treće, osetili smo onako zimu, nije bilo nešto hladno, ali opet je bilo snega i svega toga. I četiri, i najbitniji, izašli smo u prirodu i bio je izazov, tako da da, stanite uz Avanture s Mihom, Miha Mašina, vidimo se u narednim videima, pozdrav!